i napojio sam ih, a pile na tavanac zatvorio. Onda Pa žurio sam sa napa, sam se to žuro. O, to ide. Panie Isus, Ali, Panie Isus, sa Istrina, došli smo vas svati u svatove. Pozdravlja vas Snaša i Kolegija, a dođete u subotu kod Ljenke u Bijanu i će biti svatovi. Bilješ donesite. Ako nemate, kratite. Boga li novaca donesite, ako nemate, uzajmite. I ekšcajt donesite. Ako ni to nemate, ašo, vile i lopatu ako mi činite. Evo u čuturi je vino što će biti u svatovima. Probajte. a daj da košta. Aj, dobro. Vino je dobro. Biće pisano u svatovima. Nazdravlje vam bilo. Ali, Ceca i mamo, a pizza će nam koriće vjerice, a novac Kristina da se nastara pa makar i sve. ženo, nastavit ću kako ti kažeš, makar ispod zemlje. Onda dogovoreno, a mi idemo. Bogo. Bobo, ženo, evo naša stara čokolada, vaša buda.
naše stane. Ajde da se nadivanimo. Ajde, kume, dovedi je. Oma ću je dovesti. Da vidimo. Šta si mi dono? Pa šta ište za njih? 100 pengova. Pa nemoj kazati, pa šantava je, zrakava je. Joj, pa, no nek bude 80. A nemoj se šaliti, pa to, pa gledaj Dobro, ovog dečka ako kako ste vi izgleda. takvi veliki ispirači, donijeću ja vama jednu drugu. No, da vidimo. To je nešto drugo. Evo vama prava snaža. A za ovu šta ište? Pa, duboko moraš uzeti sad 300 pengova i još 10 lanaca zemlje. Lanac će ti rado dati, ali malo 300 pengova, malo kao da Ne, je ne, puno. nije. Možda bi boju dobili. Tvoju nećeš dobiti u ciloj Varmegi. Misliš? Siguran sam. No dobro, onda dogovoreno je. Naša je naša. Ajde, kume,
Pokaži sad.